u ovom razgovoru ste delegitimisali ekološke pokrete koji... Samo jedan. Nemojte, molim vas. Ekološki... Samo jedan. Ekološki ima ih mnogo. Čekajte, čekajte. Ne organizuje proteste poslednjih meseci jedan pokret. Organizuje grupa pokreta i počela je još veća grupa. Mi sarađujemo i prisutni smo na svim tim ekološkim protestima pre Ćute i ekološkog ustanka koji se priključio pre nekoliko meseca. Čekajte, molim vas. Aleksandar Ivanović Ćuta iz Odbranimo reke Stare planine je prepoznao problem Rio Tinta u Loznici i okolini i on je došao, upoznao se sa svim tim, to se dešava u poslednjih nekoliko meseci. Ono na čemu je on insistirao je da se svi mi koji imamo veze sa bilo kojom strankom ili sa bilo kojom politikom, da se negde povučemo i da, da kažem, ne pravimo neki problem i da ne izlažemo opasnosti sve te aktiviste, meštane koji su se tamo organizovali u raznim udruženjima. I zaista mi smo to uradili. Međutim, ono što se desilo posle nekoliko meseci kada je Ćuta regrutovao dovoljno ljudi za potrebne proteste, za, ne znam, za možda svoju buduću glasačku mašineriju, on je već svima objavio da će zajedno sa Nebojšom Zelenovićem i Zajedno za Srbiju pojaviti se na sljedećim izborima koje očekujemo 3. aprila. To je još jedan vrlo, vrlo nekorektan potez, ali ono što svedočim kao i kao meštanin, a ne kao političar, građani su to zaista prepoznali. I na poslednjem protestu koji se održao 29. novembra u Loznici nije imao priliku da govori niti Ćuta, niti Zelenović. Šta nisu mu dali? Ne, pa zaista nisu, da. Ja koliko znam, ekološki ustanak do pre par meseci nikad nije bio u Loznici. I ništa nije rekao ni reč o Rio Tintu, a mi smo pre 2 godine počeli borbu protiv Rio Tinta. Bio je na mnogim drugim mestima, nemojte. Pre svega Donje Nedeljice nisu ništa manje ugrožene nego Gornje Nedeljice i nego sva okolna sela, a mi brojimo negde 22 sela koja su direktno ugrožena samim ovim otvaranjem, potencijalnim otvaranjem ovog rudnika o kom se već, pa mogu bi reći već više godina u javnosti, dosta priča i dosta zna. I ono što se postavlja kao najveća dilema svih nas koji smo na obodu rudnika, tako da kažem, je kako ćemo mi živjeti s obzirom na to da mnogi stručnjaci tvrde da ćemo osetiti posledice, recimo, te prašine koja će se nalaziti u vazduhu u krugu od 200 km. Samim tim možemo da kažemo i sam Beograd, a i sva druga mesta, a možemo da kažemo i države u regionu će biti ozbiljno ugrožene. Ono što je takođe veliki problem je problem reka koja će biti takođe zagađene i s obzirom na to da se i Beograd nalazi nizvodno od Loznice, ako uzmemo u obzir da će Jadar biti transportna reka za tu ogromnu količinu sumporne kiseline koja je više puta pomenuta, 1000 tona na dnevnom nivou, što je skoro zvučalo nemoguće, ali je direktorka Vesna Prodanović, direktorka Rio Tinta ili Rio Save i sama više puta u gostovanjima u raznim informativnim emisijama potvrdila, samim tim preko Jadra, Drine, koja se uliva u Savu, pa zatim u Dunav, problem postaje međunarodni. Ono što mi znamo, i u što smo sada sigurni, nijedna država u okruženju neće tolerisati takav vid zagađenja i Srbija će, na primjer, biti u obavezi da u nekom trenutku isplati neku ekološku odštetu na ime tog zagađenja međunarodne reke. Nažalost, i Drina je međunarodna reka u ovom trenutku, jer je sa druge strane Republika Srpska ili ti Bosna i Hercegovina. Postavlja se pitanje da li će rudna renta od koliko da ona danas iznosi 3, 4, 5, a čak i da bude 25%, zaista moći da ekonomski zadovolji te naše potrebe za plaćanjem takozvanih penala zemljama u okruženju. Ali ono što je specifično za rudnu rentu, i vratit ću se na onaj deo i sam početak, rudna renta je nešto što je kompanija dužna da isplati državi, da ugovorena rudna renta, da isplati državi u kojoj se obavlja eksploatacija na osnovu prihoda koje ta kompanija ima, a svi znamo da su prihodi zaista podložni raznim mahinacijama. Pa znamo da se to knjigovodstveno negde može pakovati
Pa jedna ozbiljna kompanija može imati prihod ili ga ne mora imati u zavisnosti od toga kako se to knjigovodstveno našteluje. Tako da je to jedna zamka u koju smo svi mi ušli već pre mnogo godina, s obzirom na to da su geološka istraživanja počela još davne 2004. godine.